je sinoć ono što je zovem sagorevanje sa publikom, meni to bilo jako bitno da dođe što više ljudi, da dođe što više različitih ljudi, jer obično na ovakvim izložbama, posebno performansima, dolaze ljudi koji su jednostavno u tom nekom svetu, odnosno kolege sa fakulteta i tako dalje, i onda nema mnogo smisla da opet njih viđete svaki put na svim otvaranjima. Tako da ovo sa Elle magazinom potpuno ispalo, ako da kažem, jedno revolucionarno izdanje za savremenu umetnost, mislim, ovde u Srbiji, jer ja, ovo je moj drugi projekat u Srbiji od pre 7 godina, pošto ja ništa ne radim ovde. Prvo, performans kao takav je odličan. Drugo, veoma je interesantno kada na u Srbiji, u Beogradu, na jedan takav vid izražavanja u umetnosti dođe ovoliko ljudi, onda sam izuzetno ponosna. Po vašem mišljenju, konceptualni umetnici na koji način utiču na savremenu umetnost danas? Apsolutno. Veoma zapostavljeni ili nekako skrajnuti. Možda je to i njihova zapravo i veličina što su nekako na marginama. Međutim, veoma bitan vid umetnosti koji, opet moram da ponovim, u Beogradu nije toliko zastupljen, ali nadam se da će biti. Ljudi su zainteresovani da dođu da vide šta je to novo. Ljudima morate da date šlagfort, morate date, kao što je na ovom performansu bilo, Picassov Dečak sa lunom, sada u Beogradu, sada i nikad više. I ljudi su zaista zainteresovani, oni smatraju da jednostavno će izgubiti neku vrstu istorijskog momenta, neće prisustvovati istorijskom momentu ukoliko ne dođu. Drugačije u Beogradu, jako mi se dopalo i ovaj super je ideja magazina Elle što je pokrenuo ceo ovaj projekat i nadam se da će imati lep uticaj na omladinu u Beogradu. Po tvojom mišljenju, konceptualni umetnici na koji način utiču na savremenu umetnost danas? Pa mislim da imaju velikog uticaja, naravno opet svako ima svoj ugao gledanja, ali definitivno da nam ovakve predstave su potrebne što više u Beogradu. Ovo je jako zanimljivo, jer dosta je filmično i dosta ima tih elemenata kad treba baš posmatrati da to traje, da to traje, da to traje, da se provlači jedna nit maske koja je malo felinijevska i tog nekog pušenja, tog dima koji kulja i nestaje. Živimo u eri gde nedostaje humora i duhovitosti, tako da sam ja ovo shvatila kao umetnikovu veoma zanimljivu intrigu. Nije ni malo jednostavno, kao što se čini. Ta pasiva, naime, vrlo je zahtevna, zato što je on u takvom položaju tela, na ravnoj podlozi, ne ostavlja utisak da se muči, ali to sve što izlazi iz njega, to je jedna mukotrpnost umetničkog rada i vrlo mi se dopada i cenim.